Da li znaš da su onom našem intervju na jahti ili glisaru, šta je još bilo, već i dalje priča. Pa mene sa interesuje, možemo li možda nešto novo osmisliti? Možda u vazduhu nešto? Slušajte, ili... ti kažem obavezno u vazduhu, drugo moram već sada počnem da vežbam, da se spremam za to leto, jer tebi jedino u kupaćem kostimu mogu da dam intervju. Da li si ti najpoželjnija udavača zapravo? Ja, znaš šta, to je bila jedna šala koju su naravno, mislim, tabloidi odmah iskoristili jer je atraktivna. Pa ne, nego pokušavali su da izvuku iz mene neke provokativne odgovore i ja sam rekla, ajde, molim vas, ponemojte o tome, bolje napišite da imam fenomenalnu kolekciju, da sam devojka u trendu i da sam jedna od najpoželjnijih udavača. Nisam najpoželjnija, šalim se. Kad se kaže poželjni udavači, to su one koje po parametrima, znaš što kao, kad se kaže poželjne neženje, to su oni što imaju status. Andrija Milošević. Dobro izgledaju, imaju status, novac ili tako već nešto, su u tom smislu poželjne. E sad se ja šalim, pošto sam sveže razvedena, a kako da ti kažem, dobra sam prilika. Boga mi jesi snežana. Vidiš te dve kolekcije. To sad izgleda kao da meni samo padaju pare s neba. Ne znam da li preferiraš mlađe muškarce, ali dobra si prilika. Ja, da ti kažem, iskreno da budem te kojima sam ja dobra prilika, ne preferiram. odnosno, ja bih neku priliku koja je bar jednako dobra kao i ja. Možemo li možda jedno ovako malo intimnije pitanje da postavimo? Može, za sve za tebe. Koliko puta u životu si od gubitnika napravila ljubavnika? O Bože, a uvijek imaš inspirativne teme, Božo. Pa ne znam, da ti kažem. Svaki put? ne bi znala, nikad. Ja sam poštena devojka, kakva su ovo pitanja? Kakvi ljubavnici? Ništa pre braka. Ali, Snežana, sve više i više razvoda na estradi. Kao da si ti, da kažem, uvela tu estradnu groznicu. Svi su se posle tebe razveli. Pa o čemu se tu radi? Vidi, da ti kažem, ja prvo pod jedan nisam na estradi, ali ako hoćete, ja ću da zapevam nešto ako treba da dokažem da sam na estradi. A drugo, ja da ti kažem, ovo šalu na stranu, ja mislim da se ljudi razvode zato što ne mogu da nađu zajednički jezik, zato što je naporno zapravo živeti u dvoje i usklađivati svoj raspored. I mislim da u braku ostaju oni koji ili imaju neki jaki interes ili naprosto moraju iz egzistencijalnih razloga da podnose jedno drugo, ili u slučaju da žena nema plan B, odnosno ne radi ništa u životu nego izdržavano lice i onda sedi ćuti i trpi i nikad se ne smeje. I onda na kraju da najavimo 2017. godina, novo izdanje City Recordsa s neki daki. Pa vidjet ćemo, ja mislim 2017. godina, neka dobra modna kolekcija, a možda i što znam nekih đuvegija. Šta sad, zašto bi mi morali da pevamo svi? Mislim da sam ja i sad prerasla te godine za pevanje. Jedino ona kao posljednja šansa, kako zove, nikad nije kasno. Nikad nije. Da se prijavim za onaj šovnik. Nikad nije, možda Snežana sa tobom kasno. Hvala puno. Nikad nije kasno.